можеш одне другу, nije problem, to je sjedno kod njih. Ništa, samo držio, ne treba da se pere, to je od sira. Ne, nego mora sipom ova, mora voda da isturiti. Posle nešto kao... Eto, ej, gde ćeš to da staviš? Mora ovdje. Znam, bre, ubaka. Posle kao pića nešto ovo, ono. Plesala se s njime, igrala se. U jebote što nešto zamjeri sad. Ljuto. Ja sam prvno. Nije ljuto. U jebote. Paprika i... Ovo mi je. Paprika i biber. To je zamirislo. Miriši gre, da te žem, to mi šiva to. Da. Hoćem ba kiwi. Škivi je naš. Škivi. Tako je kiwi.